Objektivno nemam pozitivno mišljenje o tome. Pogotovo što se ruše te mnoge kuće, ali pogotovo što se zgrade grade na način da već prevazilaze veličinu objekata oko svojih okruženja. Mislim da bi tu nešto više trebalo učiniti i od strane arhitekata i od strane onih koji o tom odlučuju. Pa to je pozitivno. Da se nove zgrade da budu što više, da se obnavlja interijer, sve to. Sad je savremeno doba, nije više ono ozidati bez veze, nego da bude lepo. Ja sam ipak da se sačuva starina, jer u tome vidim vrednosti grada. Novogradnje niču, čini mi se, čak i nekontrolisano. Pa smatram da nam je potrebno mnogo više prirode i drveća u okolini, čistog vazduha naravno, i sve to metan. Sve te izgradnje ometaju protok tog svežeg vazduha koji nam je potreban. Pa nisam primetio se to toliko dešava, koji ste iskreni. A i da se dešava, šta znam, okej, ako baš neka lepa i stara zgrada, onda nemoj da rušimo ovako, ako se nešto pravi za da stanuju ljudi, to je okej. Pa iskreno, ovo je i za sam i protiv. S jedne strane, za sam što se širi negde grad i što imamo veći broj stanovnika, što je to lepo. A s druge strane, sam i protiv, zato što se ruši nešto što je tradicionalno, istorijsko i što ima neki svoj, da kažem, čar i dar, baš zato što je tu toliko godina opstalo. Tako da sam na pola pola, i da i ne. Zavisi i gde se gradi i koja je svrha građenja, tako da eto, tu sam negde. Mora mafija fare da opere neka. To je najbolji način, najveću zaradu ima. Ja imam lični problem, sad mogu pola sata da vam pričam o tom. Pored moje kuće napravljena zgrada, prokišnjava, uništili mi kuću. Generalno sam jako protiv toga, mislim, pogotovo u ovom kraju zgrade, u mojoj ulici se 6 zgrada niklo posle 2 godine, gde su bile kuće, i mislim da je to baš jedno veliko ono što mi se reklo, da kažem, kriminalne organizacije, gde i ove zgrade koje su pod zaštitom ih samo sačuvaju prednju fasadu pa dižu iza nje zgradu, i mislim da je to isto mora koje doništavaju ovaj grad, ali iskreno mislim da je taj problem jako, jako dobro politički ili gradski, ono, da ne znam ni sam više ko je kriv za to. Pa mislim da nije okej što se tiče same izgradnje na mestima gde su spomenici od vrednosti, ali što se tiče izgradnje i same infrastrukture, mislim da je apsolutno za rast gradova i budžeta gradova sigurno dobro da se i novac vrti kroz taj smisao, ali gradnje na mestima koje su od neke kulturne vrednosti, mislim da apsolutno nije okej i ne bi trebala da zakonski bude dozvoljena u bilo kom smislu. A mislim da je to zakonom regulisano što se tiče tih starih izidanja novih. Mislim da su te stare, da, zakonom je regulisano sigurno, te stare su zakonom zaštićene. Ja sam pre 30 godina kupio stan Bulevar Lenina. I tada su ogromni stanovi bili i to je dobro što se radi i treba da se radi. I vidim i na puno se radi. Mislimo da ne bi trebalo. Mislim, ne u toj meri. Shvatamo da mora da se izgrađuje, što je normalno, znači treba da se gradi, ali ne treba toliko. Posekao se veliki broj drveća. I nema toliko zelenila kao što je ranije bilo. I neke stare zgrade bi trebalo, ja mislim, da se očuvaju. Mogu da se pretvore u neke muzeje lepe, da se nađe jednostavno neka druga namena. To je ružno u suštini. Najlepši deo grada nam je već propao davno. Centar nam je već, mislim, generalno propao. Ne bi trebalo to da se uništava. Kad prođemo Beogradom, čak se više kad prođem nekim drugim gradovima kroz Leskovac, to ipak se vidi te stare kuće. Vidi se to nešto što je naznačio. Ovako već to stvarno gubi smisao nekako. Nema taj stari grad, nemamo više stari grad. Beograd i dalje ima stari grad i čuva nešto. Niš više ništa ne čuva. Tako da to je jedino što mi je žao.